Poštovanje, dragi prijatelji, idemo dalje sa obradom naše teme, dakle, kockanje i kvalitet života. Da li ste uspešni trenutno ili ne? Koji bi vaš odgovor bio na ovo vrlo, vrlo jednostavno pitanje? Dakle, da li ste uspešni ili ne? Ako bi gledali, naravno ima tu milion definicija uspeha, tako dalje, ali u globalu ono što je meni negde najprihvatljivije, kaže ovako, dakle, trebalo bi da bude cilj u životu svakog čoveka da živi što duže i što kvalitetnije. Dakle, da se nađe neka mera između, naravno, dužine života i samog kvaliteta. Tako da ta neka opcija da idemo na Kavkaz i da tamo čuvamo, ne znam, koze i da ono, ali da nikad ne vidimo ništa i da možda doživimo tamo sto, što bi dugme reklo, doživjeti stotu i čitav taj tekst koji ide, ne ta priča, ali ne ni James Dean živi brzo, umri mlad i tako ta neka priča. Dakle, se pronađe mera kao što bi trebalo u svemu da se pronađe, dakle, mera. Često današnjem vremenu, dakle, svi trampimo malo tu dužinu života zarad kvaliteta. Dakle, jurimo tražeći kvalitet i na tom putu negde otkinemo deo svog zdravlja, da li u pitanju fizičko, a na kraju dođe uvek i do fizičkog zdravlja, psihičko, emotivno, kako god. E sada, dakle, pitanje, dok jurite za dobitkom koji bi vam obezbedio zabavu i novac, koliko otkinete života od sebe? Ste probali nekad da gledate možda iz ovog ugla? I znate nekog aktivnog kockara koji ima 60 godina? Ne mislim da je počeo pre 10 godina da igra tiket i tako dalje. Znači da se aktivno kocka. Ok, možda nekog i znate i tako dalje. Kakav je njegov kvalitet? Da li je na polju poslovnom ok? Da li je na porodičnom polju ostvaren? Da li je ostvaren na svim ostalim poljima, zavisi kome je koje polje, da kažem, važno negde u životu i predstavlja neki prioritet. Dakle, ukoliko jurite za kvalitetom, kocka vam neće dati kvalitet. Ona će vam oduzeti, otkinuti od kvaliteta života. Znači, čak i da dobijete novac, epizodično, naravno, o tome govorimo, vi ste opet, po stoti put ponavljam, urušili svoje zdravlje. Urušili ste vreme koje ste mogli da provedete na hiljadu puta kvalitetniji način. I da na taj način, kada provodite vreme, produžavate sebi život. Hodite, razgovarate sa društvom, šetate, bavite se sportom, idete u spa centar, šta god volite, šta god je vaša strast, ali da imate korist od toga. Od kocke generalno imate samo štetu. I onda, umjesto da se izmaknete odatle, vi uvek nađete 100 razloga da se priheptate i da se ne puštate. Kao magnet jedan koji vas privlači. I vi ste svesni toga. Ja to znam. Ali ne možete nikako, znači tu je problem najveći, što ne možete da prihvatite da se to rešava znanjem. Svaka druga opcija vam je prihvatljiva. I da odete, da molite Boga, i da se zakunete, i da ne znam šta, da budete izolovani, idem u selo, bit ću tamo 6 meseci, tamo nema ničega dok me to prođe. Milion ideja sam čuo. Jedino bežite od znanja.
A jedino znanje možete, dakle, da rešite problem sa kockanjem i da na taj način poboljšate kvalitet svog života. Da možete pre svega mirno da spavate, da ne dugujete novac, da vas ne zovu, da vas ne uznemiravaju, da budete sami pred sobom ok, dakle sa sobom. Mnogi od vas su u konfliktu sami sa sobom i ne možete da se izmirite, jer vi koji ste možda sada i koji pratite ove klipove, vi ne možete da oprostite sebi od pre 2 dana, 22 dana, 2 godine, 6 meseci, kako god. I vi se svađate sa tim od pre 3 meseca, 6. Zašto nisi stao? Zašto si pozemljivao? Zašto si uzeo? A mogo si ovako? Moj, 1000 kombinacija. Na taj način, čim vam opada kvalitet života, automatski opada i vek trajanja svima nama. Razumete? Ja bih vas molio, dakle, da preko ovog klipa, preko ovoga, ne priđite tek tako. Uzmite, znači, kada se završi, da, kliknite tamo, zapratite stranicu i to ako želite, ako ne, ne morate, ali uzmite 5 minuta vremena i razmislite malo. Dakle, prvo pitanje, da li sam uspešan? Drugo pitanje, koliko zaista kvalitetno živim u skladu sa svojim kapacitetima? Dakle, kapacitet koji imate, da li ste u skladu sa tim? Niste. Imali ste možda dobre odnose u porodici, vi ste to pokvarili, narušili. Imali ste možda partnerske odnose, ok, vi ste to narušili. Kocka vam nije dozvoljavala, jer kocka je vrlo sebična. Kocka vas hoće 100%. Kocka ne uzima 20% vas. Kocka ne uzima 43%. Ne, ona uzima sve. Samo pitanje u kom trenutku će uzeti sve. Ali kada vas potpuno uzme, onda da se vratite sebi, to je jako, jako komplikovan i često put nemoguće misije. Zato vas molim, dakle, da razmislite dok je vreme i da donesete zrelu odluku, da date šansu sebi, jer vreme prolazi. Ako sada imate 20, evo, molim one koji imaju 28, da pošalju poruku u komentarima nekim momcima koji imaju sada 20. Takođe molim one koji imaju 35 da pošalju poruku kojima sa 28. Pa one ako ima neko ko gleda koji ima 50, pustiti poruku, dakle, onima koji imaju 35. Da nije kasno, da to apsolutno može da se promeni sve u vašu korist. I da zaista budete uspešni, tako što ćete biti na svim poljima uspešni koje su vama bitna, tako što ćete produžiti život sebi i svojoj porodici i tako što to što budete živjeli bit će, dakle, kvalitetno, ispunjeno i vrlo smisleno. Evo, ja od srca želim da vas pozdravim i da vam poželim svako dobro i molba, dakle, zapratite kanal i napišite nešto u komentarima ako imate da poručite, dakle, nekome, eto, možda će nekome to značiti. Veliki pozdrav.